Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ljubav je valjda jedina stvar na svetu koju ne treba objašnjavati ni tražiti razlog. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o književnosti, sportu, plesu, poslastičarstvu, slušamo i dobru muziku. Zlo se samo snagom dokazuje, sve ostalo pameću. Vreme je da naše novo druženje počne. Pogledajte ko su moji i vaši gosti. Muzika ima moć da oblikuje karakter. Magija ukusa. Budite fit, ostanite zdravi. Napeta i mračna priča. Svaki pokret umetnost. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Poštovani gledalci, kao i obično, muzikom započinjemo naše druženje, moji gosti, pre svega gošća, Slađana Đurić, dobro mi je došla. Bolje te našla. Gledamo te na Pinku, lepo si pevala, bila si raspoložena, a bilo je i kritika žirija. Bila je kritika, ali ti si to nekako prihvatala... Naravno, uvek realno. Profesionalno. Tačno, tako. Šta se dešava u tom trenutku u tvojoj glavi kada ti, recimo, ceca, dobro ne ceca, ajde, Miroslav, ajde. Jao, baš Miroslav. Pa nekako od njega... Imala sam u tom momentu crnu rupu, tako da se zaista ne sećam tog momenta baš njegovog komentara, ali posle kad sam gledala snimak, onda sam videla ovaj... Da... Nekako najviše Miroslav zamera, dobro i Haris je tu, svi su oni... Pa on mi je zamerio što sam pevala cecinu pesmu. Pošto je prva pesma bila njena i on je rekao kad to ne peva ceca, to nije to. Tako da, uopšte nije komentarisao moje pevanje, nego je više poredio meni ceca. Da, ali mislim da ipak ne može niko biti ceca, naravno, Haris, naravno. Riblja čorba ili Miroslav ili već ko. Naravno. Ali može da se peva kao, približno kao na ceca. Na neki moj način. Ne znam zašto oni insistiraju da to, ako to nije to, onda to ne valja. Ne znam, sad ne toliko, pre je bilo tako, bar u toj sezoni kada sam ja bila, više su znači da si otpevala Anu Bekuta onako kako ni Ana Bekuta, to znači nije dobro. Opet nevjerovatno, ne znam. Ti ne možeš nikada pevaš kao. Naravno nije. Može pevaš svojim glasom. Sarađuješ sa Jackpot bendom. Naravno sarađujemo i to baš imamo lepu uspešnu saradnju, dosta puta nastupamo zajedno, uglavnom po lokalima, privatne zabave. Tako imam ponekad neko snimanje, televiziju. Nešto će nam se kasnije Goran i Daniel pridružiti. To je to uglavnom što ćemo čuti i uživo. A što ti inače voliš? Privatno ovako da pevaš? Ha, ja. Ima li uopšte prilike da pevaš nešto što ti voliš? Pa ima, da ima, naravno. Zabave i ostalo. Ima prilike zato što nekako ja već dugo radim ovaj posao i nametnula sam neki svoj repertoar, tako da ljudi već znaju otprilike šta očekuju kada ja dođem. Pa volim uglavnom žive pesme. Ja nisam baš u baladama pošto sam onako energična i onda više volim tako taj neki ritam, malo brži, malo življi. To me onako pokrene i valjda ja pokrenem goste i onda to bude to. Imaš lep staž iza sebe, 19 godina. Imam 19 godina već kako radim. Evaš, jel možemo da očekujemo neku reakciju na tvoje pesme? Jel si razmišljala o tome? Pa razmišljala jesam, ima i nekih ponudica, pa vidit ćemo. Sve to samo skupo, audio prati video, pa sve to... Da. Se bi to trebala i morala da imaš. Malo je previše svega danas na estradi, tako da malo se teško izboriti posle za neko mesto, ali zašto da ne pokušati? A kako bi se ti mogla izboriti, mislim, da ti budeš malo drugačija od svojih koleginica i kolega? Pa ja sam već izvajem poprilično, onako, bar kod mene tamo u mom mestu, tako da šalim se. Ne, dobro, mislim, opet svojim nekim radom i trudom bi se sigurno negde izdvojila. I izvajaš se i po kosi, po frizuri. To svakako, da. Koleginice, nijedan nema tako kratku kosu. Nema. Ima, znači, ali nema istu boju. Ipak treba voditi računa o svemu. Pa trebalo bi, da.
trebalo bi, pogotovo ako se bavi javnim poslom, mora da se vodi računa i o izgledu i... Ili ima posla, obzirom da vremena kako su takve, stvari naše se ljudi vesele. Pa jeste razlika u odnosu na prošlu godinu, ali meni lično to pojavljivanje na Pinku je donelo onako možda malo više posla. Pa recimo te neke dve godine već kako sam bila, onako baš dosta se povećao taj obim posla. Ja imam posla, hvala. Preporuka mladim kolegama da ne razmišljaju. Da, ne razmišljaju. Ali da dođu prijave. Spremni. Naravno, da dođu spremni, da dođu sigurni u sebe, pre svega da nemaju tu tremu kao što sam ja imala. Pa to je sad tako lako. To je sad lako reći, ali treba to sprovesti u delo. Jeste. Jer čim počne da trhti, gotovo. Da, ja sam imala problem što je meni glas drhtao. Ja uopšte nisam imala lako tremu ni pa sasvim dovoljno. Da, malo sam imala taj drhtando što je rekao Haris, ali opet to nije bilo loše, nisam falširala i disanirala što je opet dobro. Sve to lepo, ti si spremna, da. Raspoložena. Jest. Ali kad se stane tamo... Nije svejedno. Nije svejedno i posle toliko godina iskustva nije svejedno. Poruka mladim kolegama, mlađim, starim, nebitno, da dođu, da probaju. Da, kogod želi, neka se prijavi. Pa makar ispali ili već kako, dokle si ti došla? Ja sam u toj emisiji prošla do baraža, u baražu sam ispala, što opet kaže nisam razočarana, meni je bilo i to dovoljno. Slađo, hvala lepo što ste bila moja gošća. Hvala, prijatelji lepo, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala lepo. Nadam se tvojoj pesmi, pa da se opet vidimo. Bože, i pričamo samo o tebi i tvojim pesmama. Hvala, ja ću se potrebiti. Sve najbolje. U ovom ukletom gradu ostani mirno na istoj strani pločnika. Ne stavljaj ruke na lice, nema šta od mene kriti. Glavu gore, nama je ljubav lozinka. Ne pitaj li pravedno što nas je prekrio mrak, i to što nismo zajedno, pusti suzu daj mi znak. Da još nije prestalo i nikad neće prestati, mogu proći stoleća, mogu ti umreti, a ti me nisi prestala i nikad nećeš prestati. Leta, zime, proleća, za tebe ću živeti i pevati. Uglađeni pin, stvarno pravi mami si, jer mama ipak zna najbolje. Baš takvog sam ja čekala, da zavrtim mu tlo pod nogama. I nimalo neću žaliti, ako ćeš zbog mene plakati. I toko to je sve što je od tebe, imaš reči najslađe. Al fali ti još tisuću jedna bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren da se ne opene. Prokleto je sve što je od tebe, imaš reči najslađe. Al fali ti još tisuću jedna bolja za mene, jer takve kao ti ja provalim za tren da se ne opene. Thank you.
dan je gospodin dan i od tebe samo zavisi da će biti poseban ili tako sivi do sada. Svaka noć je gospođa noć i samo ti odgovor znaš da li imaš žarovnu moć ili treba da je prespavaš. Pusti ritam da te vozi što si kona iglama. Samo budi mi blizu, život ne vare blizu, sad ili kada. Pusti ritam da te vozi, što si kona iglama. Samo budi mi blizu, život ne vare blizu, sad ili kada. Samo budi mi blizu, život ne vare blizu, sad ili kada. Još jedan član benda, Stefan Simović, dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Stefani, ti si bio zvezda Pinka, ti si dobro. Dosta dobro sam. Dosta napredovao. Dobro sam i dogurao. Ovaj, ja sam ispao u krugu pred četvrt finale, u šestom krugu sam ispao. I baš sam onako imao velike oscilacije. U jednim trenutcima sam bio favorit, u drugim trenutcima sam bio pred ispadanje, ali podnao sam sve to dosta dobro. Šta se dešava u tom trenutku u tvojoj glavi kada te i kritikuju i hvala? Pa, jedan put te kritikuju, drugi put te hvala. Pa dobro, da, sve treba to prihvatiti, i kritiku i pohvalu treba prihvatiti na dostojan način. I to je u stvari cilj svega toga, da se uvek u svakom trenutku sve to prihvati jako lepo i da se razmisli o tome šta su ti ljudi nama rekli, ipak su to profesionalci u svom poslu, i naravno da se uvek poradi na tim komentarima da se to više ne ponavlja. Jesi ti poradio? Pa trudio sam se maksimalno. Trudio sam se maksimalno i mislim da su oni to donekle i prepoznavali i da sam zbog toga i dogurao dotle dokle. Od čijeg si komentara onako? Ne plašio se, ali ipak iščekivao šta će da pita, šta će kaže? Pa Miroslav Ilić mi je tu bio nekako najgori za saradnju, ali dobro, bože moj, o tom potom. Dok sam, na primjer, Cecin komentar i Harisov komentar cenio onako malo više od ostalih komentara i uvek sam malo više pažnje obraćao da popravim to šta mi oni kažu, a i nekako sam i ja bio neki njihov potencijalni favorit, pa iz tih razloga. Jesi ti sam birao pesme, jesi se konsultovao sa nekim? Pa naravno uvek, putem da pozdravimo ovu profesorku pevanja Senku iz Novog Sada, koja mi je puno pomogla u ovom takmičenju, kao i moji drugari iz benda. Naravno, uvek se svaka pesma prolazila ono bezbroj puta, da sve bude savršeno pre taj nastup. I znači to kad od nekog čuješ i tuđe mišljenje, jer ponekad se ljudima čini da pesma u njihovom izvođenju jako lepo zvuči, a opet sa druge strane to baš i nije tako. Tako da se uvek treba posavetovati sa nekim i gledati da se ispravi sve što ti ljudi kažu da nije dobro. Sve tvoje mlade kolege ponešto i snime, planiraš li ti? Planiram u nekoj daljoj budućnosti, jer ipak za sve to treba i mnogo novca i prostora na televiziji. Ali naravno da imam u planu da uradim nešto. Dobro, ako te snimi, ako ne snimiš, kao da ti nema, kao da ti nije ni bilo. Moraš imati ipak neku svoju pesmu ili snimiti nešto, kao što tvoje kolege rade. Planiram i čekam nešto kvalitetno da bi to trajalo i da mi to obezbedi neko mesto. Hoće to nešto biti na ove fazonu nekog narodnjaka ili nešto brže? Mislim, pa ja bi iskreno volio kad bi mogao da snimim malo više pesama pa da se pokažem i u jednom i u drugom svetlu. U takmičenju sam imao priliku da se pokažem kao dosta dobar narodnjak, pa se sad trudim na ostalim gostovanjima u emisijama da pokažem i ovu drugu stranu, da sam i tu dosta dobar. Danas nema tregera i neke crvene boje. Danas, i po tome si se izdvajao. I po tome sam trudio se izdvajao. Trudio si se da eto, i na taj način budeš primećen. Naravno, evo i danas roze pantalone su tu. To je nešto što me karakteriše i na šta su ljudi navikli kada vide mene, i trudim se da to održim. Hvala lepo što si bio moj gost. Pozdravi hvala i Gorana i, i Daniela, i pozivamo da nam se pridruže pa da mi lepo zapevamo svi zajedno. Može. Every day I'm shuffling. Draga,
koliko me voliš. Volim te više od svega, odavde do neba. Volim te više od svega, odavde do neba. Mi se volimo, mi se volimo. Od ljubavi naše ničeg nema slađe. Mi se volimo, mi se volimo. Od ljubavi naše ničeg nema slađe. Ničeg nema slađe. Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi dva su dana sećanja. Svaki dan naše dva su dana sećanja. Tebe, veruj mi, dobro znam. Zato te olako dušo njemu ne prepušta. Zato te olako dušo njemu ne prepušta. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se za tim. Svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Šta on to ima što nemam ja? Reci na kraju barem da znam. Njemu samo pićeš jedna više, a meni prva i posljednja. Šta on to ima što nemam ja? Znaj samo jedno je istina. Njemu samo pićeš jedna više, a meni prva i posljednja. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Zvonimir Milošević. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Nešto slatko dijetalno, ono što ja baš volim, nadam se i vi. Ljubica Cvitičanin, moja i vaša gošća, dobro mi došli. Bolje vas našla. Kada smo u Starim Banovcima i kada dođemo u ulicu Beogradsku 73, da dođemo do posla Stičarnice. Novi Banovci. Novi Banovci. Jeste, Novi Banovci, naselje Kablar. Ne možete promašiti ako tu ne prolazite. 4 godine ili tako već? 4. godina. Dobro, i šta ste mi ovo svašta lepo doneli? Ovo je samo deo programa, da. Šta vi sve pravite? Da, ovo je deo programa. Ovo su naša jedna vrsta sitih kolača koji su totalno drugačiji. Neobični, znači pošto ne možemo biti, nismo jedini, onda se trudimo da budemo originalni. Kao što se vidi ovog
da smo prepoznatljivi po kolačima. Torta, ljubicina? Da, otprilike za Branka specijalno. Hvala. Koji je sastav? Šta ste vam napravili? Pa to je divna od nugata, od finih čokoladnih kremova, više vrsta, tofi glazure, vrlo je ovog. Vrlo je zanimljiva. Trudimo se da sami kombinujemo i kreiramo. Nemamo one tipske recepte u svemu. Dobro, kada dođemo do vas i kada kažem recimo hoću neku nugat ili već kako, je li izlazite u susret, jel se to govarate? Da. Zavisi od cene, zavisi od svega? Ne, u principu kupci neki znaju naziv torte, neki samo kažu hoćemo nešto otprilike, daju neku asocijaciju i ništa više. Mi to napravimo tako da oni sljedeći put traže onu našu i to je to. Radi se catering, radite dostavu? Da, radimo kompletan catering, svašta nešto, sve je uvek sad za sad. Kada je pitanje to slano, jeste isto to govarate, nudite rolate ili već sve slane, šta? Rolate, torte, razna peciva, tako, svašta nešto. Ko više za noveta kada su svade, pitanje mlada ili mladoženja ili i roditelji? Pa mogu vam reći da mladenci prilike znaju šta hoće, a roditelji kad dolaze da poručuju, oni manje više prepuštaju to nama. Mladenci donesu spratove i kažu... Koliko možemo spratova? To... Da. Kažu kilažu, uklopite i to je to. Da. Ali postoji neki trend kada recimo svadbena torta u pitanju? Pa svi se baziraju... Ili je stvar ukusa? Ne, pa svi se baziraju većinom na fondan. Znači sad je šlag tu. Na fondan je sad zavisi. Fondan, da kažemo gledalcima da ga je lakše oblikovati ili tako figure lakše oblikovati nego sa šlagom. Lakše, sa šlagom ne možete lakše, ništa. Sigurnije i za ovu vrućinu, pogotovo sada, naravno. Ili imate posla i jedva smo se to govorili za ovu sredu. Jedva, da. Hvala Bogu ima. Mi smo mali, ali eto, radi se. Gledalci kada dođu do Novih Banovaca, mogu da dođu do vas, ima i sladoled, ima svašta u gostičarnici. Ima divan sladoled, finu baštu, znači da se može sesti, osvežiti, da. Svakog po nešto. Relaksacija kompletna. Yes. Ljubice, hvala što ste bili moja gošća. Hvala vama. Budite dalje vredni i pravite ovako lepe kolače. Hvala, odnosno, pratite svo, i vi. Sve da. Slatko. Da. Pozdravite supruga, sve zaposlene u posjećnici, dođite mi opet. Da, hvala puno. Sve najbolje. Ekipa. Prijatno. Ja sam Lava i ovim putem vam poručujem da pratite znak za sreću i ljubav u životu svakoga dana. O sportu, poštovani gledalci, u narednim minutima moj vaš gost, Strahinja Marković, kondicioni i fitness trener iz Novog Sada. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Da bismo lepo izgledali, pred nama su lepi dani. Ali ne samo lepi dani, i zimi, to mislim, ne bi trebalo da bude neke razlike. Kako da postignemo dobar izgled, ali tako da dobro izgledamo, ali moramo i iskreno da... Da, regulišemo, da, naravno. Da. Pa aktivnošću i iskrenom, pre svega. Da bi potrošili određeni broj kalorija, moramo da se nečim aktivno baviti. Tako da, u suštini, ko želi da skine kilograme, mora da potroši više kalorija nego što unese u toku jednog dana. Ti si nešto zanimljivo uradio. Prvi si bio mršav, pa ti si pa se onda ugojio, da bi dokazao šta? Pa to je jedna interesantna stvar. Hteo sam da motivišem gojazne ljude da se pokrenu. Jer su u čaure se vide, debeli smo, šta ćemo sad, neću nikad postići rezultat. Ili neki krenu pa vide da sporo ide, samostalno krenu, pa vide da sporo ide pa odustanu. E onda sam ja rešio da se ugojim, da snimam treninge svoje, da redukujem ishranu. I da kako dokažem... Je bilo lepo dok se sam gojio. Odnosno, sve si jeo ono što u stvari ne ideš inače. Da. U suštini je sve to ono što ljudi danas jedu. Brza hrana. Brza hrana, nedovoljno... Gazirano, slatko, nedovoljno aktivnosti. I onda dolazi do toga. Da se ljudi ugoje i na kraju tako sam ja došao do tog cilja, jel da, svog gojaznosti. I šta se posle desilo? Onda sam počeo da treniram. I redukovao sam naravno ishranu. Nisam se ja odrekao ishrane. Ljudi prave jako velike greške. Prestanu dijetu. Počnu da se bave aktivno sportom i prestanu dijetu. Misle da će brzo skinuti kilograme. Tu je najveća greška. Prvi 10 dana organizam još to doživi kao stres i počne da se gubi neki kilogrami. Međutim, šta se dešava posle toga? Sve stane. Tu sve stane jer organizam počinje da se brani. Time što ne dobije dovoljno hrane i onda on to sve akumulira. Prestane se topiti salo i dolazi onda do tog nezadovoljstva ljudi jer vide ne gube kilogram. I nastavimo dalje da jedemo. Šta se dešava? Da. I što je najgore od svega toga, počinjemo da dobijemo nove kilograme. Jer organizam je prepoznao to kao, ok, to je sad malo hrane i
na tome se bazirao, na taj broj kalorija. E, onda kad mi vratimo samo staro režim ishrane, dolazi do toga gojenja. Na kom si ti sad režim? Evo sad ću mi ja objasniti o čemu se tu radi. U suštini ja nisam se odrekao nešto puno hrane količinski. Ja sam nastavio da se hranim količinski dosta, ali sam izbacio određene namirnice. Šta? Tipa Coca-Cola, pljeskavica, pizza, slatko. Slatko, pa da prosti šećeri. Pa što slatko izbacio? Mora slatko pa ali, proste šećere da, ali slatko ne. Možemo da jedemo voće, možemo da jedemo med. Što da ne, to je sve prirodno, zdravo, lepo, a opet zadovoljimo potrebe za slatke. E, trenirao si sa mnogim poznatim, ali tako? Da, da, tu je Tamara, tu je Milović, Ivana. Da, da, Ivana Filipović, naša najbolja veslačica u državi. Još mnoge druge ličnosti. Možemo mi sami da treniramo, ali bolje sa trenerom. Pa, samo inicijativno nekako nismo ni sigurni, možemo se povredimo. Pa upravo to, upravo to. Ljudi dolaze, misle da je to, ajde šta je to, mogu ja sam lako u teretani malo dignem teg tamo vamo, ali prave jako velike greške. Što zbog povreda, što zbog toga rade nepravilno, nema efekata onaj kakav su oni hteli. Preterujemo li mi li sa teretanom, sve više omladina nam je u teretani, svi hoće da budu napucani, svi hoće da budu lepo izgledani. Ja mislim da ljudi previše greše kada pomisle na teretanu. Iz prostog razloga idu iz krajnosti u krajnost. Od onih koji misle, ako odem u teretanu, nabildovaću se, ili onih koji kažu, e, ja ne mogu bez teretane da postignem rezultat. To je jako velika greška. Prvo, teretana nije samo za bildovanje, tu može da se rade razne stvari, sa manjim težinama za oblikovanje, za našavljanje trake, biciklovi, ergometri, svašta ima u teretani. To drugi ljudi koji misle da je samo stvar u tegovima, u spravama. Čovjek može da 1001 vežbu odradi sa samo svojom težinom. Mali neki rekvizit ustoji, da bude super. Samo treba znati, napraviti trening i iskoristiti te rekvizite. Minimalne ili vežbe svoj svojim težima. Koji je savjet gledalcima da povedu računa u ishrani? Pa u suštini hteo bih da posavjetujem da više jedu, sad ja dolazi leto, ima u izobilju voće, povrće, da se baziraju hrana na voću, povrću, na mlijeku, na mlečnim proizvodima, na ribi, ako ćemo već belo meso, da uzmemo belo meso, da ne jedemo svinjetinu, tu koja hranu koju teško se vari, eto, to treba izbjegavati. Ti si u Novom Sadu? Da. Pa ja radim u teretani veslačkog kluba Danubius. Imaju lepu teretanu, modernu teretanu sa prelepim pogledom na Dunav. I onda ja tu svoje klijente dovodim da se uz treningi lepo osjećaju. Gledalci mogu da posjeti tvoju Facebook stranicu i da te pogledaju na YouTube. Da, i na sajtu, na kraju kreiram svoj sajt www.personalni-trener.net. Strahinje, hvala lepo. Molim lepo. Povećemo računa o tvojim savjetima i ima da izgledamo odlično. Nadam se. Hvala lepo. Pozdravljam. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Narednih nekoliko dana Suzana i Ilija pokušavali su da izađu iz šoka i priznaju sebi da je sve što se u starom parku dogodilo bila istina. Počeli su da se iskreno plaše za svoju budućnost. Šta ako ih duhovi najednom usred noći odvedu negde odakle više neće moći da se vrate? Šta ako ih presretnu u hodniku između časova i teleportuju ih na drugu planetu? Razbijali su glavu razmišljajući kako da spreče da se to dogodi. Kako bi mogli da se ikome obrate za pomoć? Niko normalan im neće poverovati. Suzana je razmišljala o tome da sve ispriča profesorki Kvit, ali je vrlo brzo odustala od te ideje. Čak i ona, koliko god puna razumevanja bila, neće moći to da razume. Najpametnije je bilo da drži jezik za zubima. Danijel Ivanović, poštovani gledalci, moj vaš gost. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Zanimljiv si roman napisao, tačnije specifičan žanr. Pa jeste, tako kažete i izdavači i ljudi koji su imali priliku da ga pročitaju. On je najspecifičniji po tome što je negde, ja sam svakako hteo da ostanem u tom nekom žanru epske fantastike, a da opet ne bude neka epska fantastika svetskog tipa koja je izlizana i prepričana 1001 put. Tako da kod mene nema zmajeva, nema jednoroga, ali sam se bavio i bazirao na ovoj srpskoj mitologiji, na slovenskoj mitologiji i verovanjima, tako da ima veštica, drekavaca i ostalih ove stvari koje su specifične za naše podneblje, zbog čega je upravo serijal možda i poseban, da tako kažem. Šta mladog čoveka navodi da
piše o veštica? Pa šta znam, možda zato što ako govoriš o lošim stvarima, to znači da ima i dobrih. A negde poenta svega je da svetlost pobedi tamu, pa samim tim nosi i dublju poruku. Mada ovaj roman sam po sebi ima i neke opšte detalje, porodične odnose, odvajanje od kuće, razlika u staležu i drugim stvarima, tako da nije striktno samo mitologija. Godinu dana je prošlo, odlično se knjiga prodaje. Jeste, znaš i sam da smo jedva došli do ovih primjeraka. Srećen sam, to bio mali tiraž, ja sam počeo u manjoj izdavačkoj kući, Pressing, to je Društvo za afirmaciju kulture iz Mladenovca, i krenuli smo s malim tiražom. Nisam imao prevelike očekivanja, ali je sve dobro prošlo. Prvi taj tiraž je rasprodat, štampali smo za sajam knjiga, tako da sad polako gledam šta ću dalje. Malo napeta priča, malo mračna. Jeste, možda da, jeste, ima mračnih delova, ali opet kažem, sve na kraju to nekako izađe na svetlost. Jeste napeta u smislu iščekivanja i dosta povezana u smislu da svaki od tih detalja vodi kroz priču da bi došlo do kraju, do nekog otkrovenja, do nekog zaključka, i samim tim baš drži pažnju. U svakom poglavlju postoji neki trag koji negde za celu priču jako značajan kako bi se misterija razotkrila. Očekujemo i nastavak. Pa tako je. Četvrti serijal. Da, serijal je osmišljen od početka da bude, da ima četiri nastavaka, i to sad nije nešto što ja usputno izmišljam, nego nešto što je tako konstruisano i kreirano još na početku. Drugi deo sam, da kažem, napisao i negde prepravio, možda ću još jednom proći kroz rukopis pre nego što negde krenem sa objavljivanjem. Imam strukturu za treći, trebalo bi da, ako ne budem lenj, možda u junu polako krenem i sa tim, da bi bio recimo do leta sledeće godine gotov. Ne odustajem svakako od ovog serijala i mislim, nadam se da će se priča još više proširiti. U tvojoj knjizi ima i tajni. Kažu, menjaju svet. Da li će ga promijeniti? Pa eto, da kažem, se nadam. Ima tajni odrastanja, tajni međuljudskih odnosa koji su nekako preslikani kroz decu, koje su najzahvalnije i za pisanje i za čitanje, jer su najiskrenija kad su emocije u pitanju. Pa vidjet ćemo sad kako će se tajne razviti. Koliko je teško mladom piscu da opstane? Pa jeste teško. Meni je dugo i trebalo da objavim. Prvo, ovo i nije prvi roman koji sam ja napisao. Brusio sam ja talenat dugo i godinama, pisao još od osnovne i srednje škole neke stvari od kojih sam posle odustajao. Ali ovo je bio prvi pravi u koji sam verovao i bio siguran da je to. I trebalo mi je dugo, trebalo mi je godinu dana, tri godine zapravo da ga objavim, jer je napisan još 2012. Tako da nije lako doći do izdavača, zato što ove udarne i vodeće izdavačke kuće u Srbiji i nisu baš, da sad tako kažem, najraspoloženije za saradnju. Uvek se treba bazirati na nekim manjim izdavačima koji imaju, hvala Bogu, pa neke posebne programe za mlade i neafirmisane pisce. Sad mi je već daleko lakše da kažem da sam afirmisao svoje ime i pisao sam i kratke priče. Skoro sam prošao zbornikov konkurs za kratku priču koja se zove Kolo, učestvovao na promociji u književnom klubu u Beogradu, i to je bilo jako zanimljivo. Čekam rezultati još nekih konkursa, tako da pored Severne kapije se trudim da što se te afirmacije tiče, radim na sebi na nekim manje zahtevnim ovim produktima i projektima, i još bih rekao da idem i na kurs kreativnog pisanja koji mi je pomogao da uobličim neke svoje ideje, da upoznam još neke ljude iz sveta književnosti, iz različitih aspekta, što novinarstva, što baš književnosti, što ovih portala koji su jako popularni danas. Tako da, hoćemo na španskom da se pozdravimo. Pa možemo, evo... Da kažemo gledocima svašta na španskom. Da. Ja sam po struci u suštini diplomirani filolog hispanista. Završio sam i master studije ovde na Filološkom fakultetu. A zašto španski? Zašto španski? Pa ne znam. Ja sam inače završio i gimnaziju u društveno-jezički smer, tako da sam od uvek baš volio jezike i da kažem da su mi išli. Pa dobro, obično idu engleski, nemački, eventualno italijanski, francuski, ali baš španski. Pa eto, ne znam, nisam to... U posljednje vreme moderan je i kineski. Da, ili turski. Ili turski, da. Pa ne znam, nisam teo engleski jer sam kao smatrao da ga dovoljno poznajem i da kao se to negdje podrazumeva. Svakako sam imao i engleski na fakultetu kao drugi strani.
Španski sam voleo, išao mi je nekako lako i dosta sam znao i pre nego što sam otišao na fakultet, a s druge strane to je bio jedan od retkih jezika gde se na prvoj godini kreće baš ovaj od početka, od osnova, abecede i svega. Kod ostalih jezika tipa francuskog, nemačkog se već podrazumevalo da imaš neku podlogu koju ja nisam u tom trenutku imao, pa možda i zbog toga. Ali se ne kajem, mislim, baš na studijama sam bio jako dobar, imam jako dobar prosek, završio sam sve u roku, tako da hoćemo to... da čujemo još nešto. Možemo, da ja sam onako nasumično odabrao dva pasusa koja opet i ne govore previše, jer kao što sam rekao, kod mene je faktor iznenađenja jako bitan, pa ne bi trebalo da se možda neke stvari otkriju pre vremena. Razočarati se istinski duboko nije samo stanje psihičke rastrojenosti. Pravo razočaranje boli fizički tako jako da ga osjećamo u samom telu. Ono steže srce poput čelične pesnice i žulja grudi prilikom svakog udaha, a to boli snažnije i okrutnije od bilo koje vrste povrede. Za Suzanu, naredni dani bili su gori od bilo kakve nadzorničine kazne, bilo kakvih školskih obaveza, pa čak i od bežanja od čopora gladnih vukova ili suočavanja sa avetinskom veštičijom ćerkom. Tih dana devojčica je poput senke šetala od učionice do učionice, prividno boraveći na časovima na koje nije imala snage da obraća pažnju. Izbegavala je razgovore i kontakt sa drugom decom i vreme provodila zatvorena u svojoj sobi, krišom plačući. A zašto je to tako, otkriće ko bude čitao knjigu. Hvala što si bio moj gost. Hvala tebi. Gracias. Što si me pozvao. Mucho gusto. Sve najbolje. Takođe. Ja sam Violeta Babić, urednik, lektor i pisac Kreativnog centra. Gledajte emisiju U ritmu. O plesu, poštovani gledaoci, u narednim minutima Nikola Nešković. Dobro mi došao. Plesni klub Vračar. 18 je godina, a 11 godina se baviš plesom. Da. Bavim se plesom već od 7. godine, kada sam krenuo u prvi razred. Bavim se, također igram i latinoamerički ples i standardni plesova, kao i formacije u latinu. Igram u plesnom klubu Vračar. I to... Lepo je plesati, onaj ko da pleša, ali nekako se muškarci više odlučuju za nešto drugo, a ne za ples. Pa znate kako, u današnje vreme sve manje i manje ljudi znaju o plesu nego ranije bilo više muškaraca nego sada, jer ne zna se toliko o plesu, ljudi nisu toliko informisani koliko informisan fudbal, košarka i ostali sportovi. Plesa se setimo kada treba da zagramo neko kolo ili recimo može da plešemo, pa ne znamo. Pa znate kako, kolo i ples nije ista stvar. Ali takta ima. Da, takta. Onaj ko nema takt, seti se da bi mogao da nauči da pleše kada to zatreba. Pa najbitnije je da imamo ritam i takt. A ostalo sve se može postići vežbanjem i treniranjem. Bili ste i u Beču i jako ste dobro prošli. Takmičili ste se u Beču. Bili smo na svetskom prvenstvu u Beču sa latinom formacijom od strane trenera Nikola Mandića, koga ste možda čuli u tvoje liste zvuči poznato. Bili smo tamo 12. Ušli smo u polufinale i jako sam ponosan time. Sada radimo novu koreografiju s kojom ćemo pokušati da uđemo u finale na svetskom prvenstvu u Bremenu u decembru ove godine. Dobro, jel se puno mora vežbati? Da, svaki koliko dan. Koliko ti vežbaš? Svaki dan? Pa skoro svaki dan i baš se trudimo da stignemo sve na meru, sve... znate kako, ima dosta parova u koje se uključuje taj projekat u celoj toj formaciji. I onda je jako teško da se pohvatamo svi zajedno zbog posla, zbog svih obaveza u školi i ostalih stvari. I onda svaki dan koliko god možemo da treniramo da bismo ušli u finale. Poruka mladim drugarima tvojim da ništa nije strašno plesati? Ne. Ples je nešto najdivnije i najlepše u životu i to je jedna strana, a to je sport i umetnosti u jednoj celini koja čini savršen sport. Nikola, hvala lepo što si bio moj gost. Hvala. Pozdravi se u plesnom klubu Vračar i da osvojite barem prvo mesto. Hvala. Sve najbolje. Hvala. Gledate Ritam grada. EPP.
najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Nije čovjek ono što misli, već ono što čini. Još jedno druženje polako privodimo kraju. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Gledamo se 8. juna u isto vreme sa novim temama i gostima. Gledajte nas i na našem YouTube kanalu i Facebooku. Glupost i oholost na istom drvetu rastu. Do gledanja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.